Stao je gde nije smeo. Zoroč, nisam primetio. I predstavio se kao neko ko nije. Lovi! Udri! To! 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 Ovaj zločinac je zaista ubica. Kune vam se, ljudi, nikog nisam ubio. Svi ste ludi. Ludi ste ko zvona. Ti si htio da me bućineš, je li? Ja! Film Đorđe Milosavljevića. Točkovi. Petak u 21:55.